Sudija za prethodni postupak Osnovnog suda u Kragujevcu Predrag Bošković je juče doneo rešenje oko 23.30 kojim je odbio predlog tužilaštva za određivanje pritvora osumnječenima, nakon čega će isto rešenje biti uručeno strankama. Tužilaštvo ima prava žalbe u roku od 3 dana da na rešenje o kojem je odbijen predlog tužilaštva za određivanje pritvora, a o istoj žalbi će van raspravno veće Osnovnog suda u Kragujevcu doneti odluku u roku od 48 sati.